Milan Bukilić iz Podgorice i Nere Jeki Prošić iz Sazina, Bosna i Hercegovina. Milan Bukilić u prvom krugu imao 7 glasova. Nisam kao ti. Brod u boci, Oliver Dragojević, brat i supruga su ovde. Da bih prihvatio kraj. Bez riječi utjehe. I bez jednog pitanja. I moram biti jak, da podnio bih to, i da vrata otvorim, za neka nova svitanja, ko brod u boci putuje. Tako je. I neću stići nikamo, jer suviše ti dugujem, da bez tebe bih mogao, ko brod u boci putuje. Neću stići nikamo. Prvi glas Viki Miljković. Jer predobro se poznaje, da tebe bi se odreko, ko brod u boci putuje. I previše ti duguje, dao sam ti premalo. Hvala Milane, kandidat Đorđa Davida, završio svoju prvu pesmu. A sada Nere Jeki Prošić iz Sazina, Bosna i Hercegovina. 8 glasova su imali u prvom krugu. Marija Šerifović je njihov mentor, ovde je njihov prijatelj. Dobrodošao. Ako je do mene, Ivana Salakov, Darko Radovanović. Kako mi noć se spale tvoje mane, kad mi upadneš u reč, upadneš u stan, na sto mi baciš prašave sandale, pa onaj smeh kao lek što iščupa dan. To sneg miriše kao da će dugo, gde tope pahulje tvoja stopala, ma sve po starom, ne umem ti drugo. Ja sam se valjda sreći manje dopala. Ako je do mene, što mi se ne vraćaš, što mi se ne javljaš, ako ću, ako je do mene, reci pa da stavim novo srce, manji broj, novu kožu, bolji kroj. Lako ću, al nije do mene. Reci pa da stavim novo srce, manji broj, novu kožu, bolji kroj. Lako ću, al nije do mene. To sneg miriše kao da će dugo, gde tope pahulje tvoje stopa, ma se po starom, ne umem ti drugo. Ja sam se valjda sreći manje dopala. Ako je do mene, što mi se ne vraćaš, što mi se ne javljaš, lako ću, ako je do mene, reci pa da stavi novo srce, manji broj, novu kožu, bolji kroj. Lako ću, al nije do mene. Nije do vas, deco, nego u žiri, ali Viki aplaudira. Dala je glas za oba kandidata, to je glasove. Evo i Svetlana se pridružuje. Ponovo Milan Bukilić, Sunčan dan, Sunny Day, Neno Belan. Radost. Momke iz Podgorice.
Što je danas lijep i sunčan dan. Što je danas lijep i sunčan dan. Što je danas lijep i sunčan dan. Što je danas au. Hej, što je lijep i sunčan dan. Što mi je danas rođen dan. Ja se tako dobro osjećam. Lijep i sunčan dan. Što mi je danas rođen dan. Ja se tako dobro osjećam. Ona danas dolazi iz Zagreba. Ona danas dolazi iz Zagreba. Ona danas dolazi iz Zagreba. Ona danas au. Vidi samo mene, poni ću i svi će uzet kufer njene. Ludo, ludo, ludo će nam bit. Super je! Ona dolazi, vidi samo mene, poni ću i svi će uzet kufer njene. Ludo, ludo, ludo će nam bit. Modulacija, pazi! Što je danas lijep i sunčan dan. Para pa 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 para pa pa. Baš je danas lijep i sunčan dan. Para pa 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 para pa pa. Što je danas lijep i sunčan dan. Para pa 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 para pa pa. Baš je danas lijep i sunčan dan. Para pa pa au. Da, Milana ima 7 glasova u prvom krugu, sada trenutno ima 2. Nere i Eki Prošić, brat i sestra, su u prvom krugu imali 8 glasova. Ja imam nekog, Vesna Zmijanac i Slavko Banjac. Ili Slađe Legro i Samo Bob, verzija njihova. Kroz ovu noć povedi me. I pogledom zavedi me. Bez reči priđi i vodi me, i straha oslobodi me. Bez reči priđi i vodi me, i straha oslobodi me. Ja imam nekoga, ti si sam. Ja s tobom ceo život reskiram. Ti ništa ne gubiš, a je sve zbog tebe. Život reskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Milio nešto smet. Objašnjava tonalitet gore dole. Sa Viki se rastulja. Kao parlament. Ja, to je standard. Ja. Da. Evo, sad se i Mili i Ceca objašnjavaju. Evo, ipak ubedile ga. Kume ga ubedile. Ubedile ga je uspjela. Ja imam nekoga, ti si sam. Ja s tobom ceo život reskiram. Ti ništa ne gubiš, a je sve zbog tebe. Ja imam nekoga, ti si sam. Ja s tobom ceo život reskiram. Ti ništa ne gubiš, a je sve zbog tebe. Vidim 2, 4, 5, 6, 5 i Bukilić prolazi direktno u sledeći krug. Evo imamo još 6. Bolje nije moglo prema glasovima stručnog žirija. Šta hoćeš? I presudio si onako kako treba. Bravo, ja, Mili. Presudio sam, bravo. Pa oni su šest, šest, čestitamo. Ne, ajmo redom. Samo Mili, samo malo. Ugasi glas, Mili. Ugasi glas. Pa, zakasnio sam. Uradio sam to, a koji razlog? Nema veze, ugasi ga. Ugasi, iz istog razloga sam najprej. Ugasi. Nema šanse. Ali ugasi glas, nisi htio da daš glas. Nisam htio ni na prvi.
Šta nisi teo? Ni prvi kandidat. Ugasi i prvi. Ugasi. Ugasi onda. Ne može sad, je gotovo. Neću bre, šta sad? Zato što ću sad, čekam svoj komentar i da kažem da je sve bilo fantastično i da je bilo savršeno i da oboje trebaju odmah da odu u treći krug i da ništa više ne treba da radite. To sam mislio da kažem. I to se publici sviđa. Ali dok ne dobiješ reč, samo da ih predstavimo. Milan Vukilić, Podgorica, dobro nam došao. Pa ja slušao. Ćao ljudi. Večeras malo i te dramaturgije. Đole, te umešao svoje prste. Da, primetili smo i takođe. Čestitamo i Neiri i Eki Prošiću iz Cazina, Bosna i Hercegovina na sjajno odrađenom poslu. Hvala puno. Marija zadovoljna, verujem da tako i treba da bude i da ostane. Čućemo naravno svačije komentare, ali ajmo redom. Da vidimo. Čekaj, Mili, samo me interesuje, si ti ovaj šesti glas za ovaj duet dao razmišljajući ili si namerno čekao tih 4-5 sekundi? Ne, ja mogu da ti kažem samo jednu stvar. Ja smatram da niko nije tu za šest. Prvi kandidat ima odličnu neku energiju i nešto za binu, što mi se mnogo svidelo. Vidim da ste lepo radili. Nije bilo za šest glasova, ali je jako interesantno. Vas dvoje u kombinaciji, svako je imao neki deo koji je bio okej, ali svako je imao mnogo više. Kako kandidat treba, ako ovo nije za šest, pa kako treba se peva za šest u drugom krugu? Drugi krug. Mene to interesuje kako treba se peva. Tačno. Molim? Naprimer, tačno. Da se pevaju tonovi i da se izbacuje emocije. A on je performer, mnogo grešaka, mnogo svega, odličnih pet glasova, ali nije za šest. Ali, ja sam dao da bi nastavili onda, ako ćemo tako, da dajem... Da, kaži koje greške. Meni isto interesuje koje... Sad sam ti rekao sam ti da nije pevao tačno, da je imao grešaka, da je za pet, da nije za šest. Jer svi mi ovdje dobro znamo kako zvuči kandidat za šest. Kandidat broj jedan imao grešaka. Da, imao je grešaka, falševa, koliko god dađe. Nije tačno, nije imao nijednu grešaku. Daj, molim vas, samo ti kažem, kad uđe, pa dobro, to je tvoje mišljenje, brate. A drugo, što se ti petljaš u stalnom glase? Stalno komentarišeš i vršiš pritisak. Ne, dobro, dobro, ovdje hoću repliku odmah mentora. Samo moment. Ti si na tapetu. Hoću odmah da čujem Đoleta i hoću odmah da čujem Mariju. Pa Đole, komentarisao je Kec. Ne može. Ovako. Ne može. Ono što su pokojni Dragojević neposredno pred smrti Hauser uradili sa klavirom i sa violončelom je pevačka deonica koju smo skinuli od A do Š. Jedino što je ubačeno to je vonderovski moment u drugom delu refrena. Sa oduzimanjem daha, jer je čovek već dovoljno bio bolestan i tako dalje i tako dalje. Možda mogu da prihvatim što je imao osmeh na licu da je neprimereno toj vrsti emocije koju ta pesma treba da da. Kako vezi ima osmih? Pusti se to. Ali, intonativno, odgovorno tvrdim kao neki pevač, ti si producent, okej, ja sam pevač, da je on ovo odradio 95% tačno. Pričaš o prvoj pesmi. O prvoj pesmi. Đorđe, 95% tačno. Upravo si ti što se tiče on kada gađa ton, ali kad budete slušali snimak, ono na čemu treba da radiš, kad god ulazi, da li je to iz tog plesa ili performansa, kad god ulazi, ulazi iz falša. I penje se. A to nije za šest glasova. Ja samo ću kažem, odlični kandidati, ali nije za šest. Jedno je live, jedno je... A dobili su, samo ti kažem, dobili ste... Ne, sve okej. Ne, ali ovo je važno da negde diskutujemo. Jedno je live, jedno je traka. Znači, u live-u taj glis u ovakvoj vrsti numere kao što je druga pesma je dozvoljeno. Daži ti živci, bre, šta pričaš ti? Ne, zato što smatram da su ovo troje ljudi koji su pevali jedan i dva pozicije zaslužili da dobiju stvarno aplauz i pohvale, su bili odlični. Jesu. Đorđe, je li ti stvarno misliš da je... Ako vi mislite da tako treba, evo, 6-6. Čekaj da pitam nešto. Đorđe, ali stvarno misliš da se pesma Olivera Dragovića peva ovako kako je dečko otpeva? Da, donosi ovako, ne peva. Donosi ovako. On to ne osjeća. Zašto da ne? Naravno da da. Ja pitam Đorđa, Viki. Pa i ja sam Đorđa Vukog. Ja sam rekao na šta smo se bazirali. Ja sam rekao na šta smo se bazirali. Znači, bazirali smo se na klavir i na Hausera. Prva... Tako da, ja kao mentor... Pa onda ovo nije trebalo da bude 6-6. Koliko je ovo trebalo da bude? Ajde da čujem realno. Koliko je ovo trebalo da bude? Šta smatrate? Ovo je trebalo da bude kao što je Mili
glasovci za prvog, šest za drugog. Trebalo je da bude pet za prvog, šest za drugog. Tako da. Ja moj mišljenje. Smatram da su ova dva kandidata kao treći par bili bolji od svih onih koji su dobili pet glasova pre njih. I to su realno i pet četiri. Realno je pet četiri. Pa šta pričaš, bre Đorđe? Pa šta pričaš, bre Đorđe? Ne, ako da su dobili peticu. Njih bolji kandidati nego mali Petar. Ne, ne. Šta pričaš? Da su dobili peticu. Svi su trebali da dobiju po šesticu. I ovo dete ovde, i ovaj divan par ovde, i moj Petar po šesticu, i direktno u treći krug, bez rasprave. Nisi me razumela. Drugi krug je, i oni su bili sjajni. Pustite sada šta je bilo Petar. Nisi me razumela, nema veze. Mene interesuje, Maro, odgovori. Šta je bilo? Čekaj, Mili, šta 5-4 za jedinicu? Za jedinicu. A dobro, šta ti smeta kod dvojke? Ma, bilo falševa, bre, ludilo, nije uopšte ni interpretacija, bre. Nemoj zezati. Ima, negdje ste se lepo pogodili, na primjer u poslednjem refrenu, ali nije to, to uopšte nije taj... Ti se boostuješ nečim pogrešnim, nešto majke mi... Ja se ne boostujem ničim, ja se boostujem znanjem i emocijom koja nije došla do mene. Dobro. Dobro, ljudi, jel dižemo kriterijume za drugi krug? I to vi svi znate. Ne, naravno. Čekaj, sve što je po svom nakon. Realno, šest, okej. Ono što isto odgovoriš ovde, Maru, odmah ću da čujem. Moje utisak. Čekaj, Ana. Evo ja, na primer, ovakve situacije mene teraju da se ponašam nekolegijalno i neadekvatno. U svem ovome što je rečeno, samo mogu da se složim sa Cecom da su Petar zajedno sa njih, ovo troje ovde ljudi trebali da prođu odmah. Tako je. A evo, ajde, ja ću sada nadalje da pevačke kvalitete, interpretacije i znanje i intonaciju cenim na osnovu mog drugog para, pa ću tako i da glasam. Nego šta je? Jel treba tako? Ne, treba tako. Znate zašto? Ali, Marija, 6-6 je. Ne. Nije to, ne, mašiš pojentu. Drugo je tema. Mašiš pojentu. Dakle, sada bilo ko od nas ovde, koliko nas ima osmora, da stane i da treba ovu prvu pesmu da je otpeva ovako, sastavili se ne bi. Tako je. Kraj, doviđenja, prijatno. Šta ja pričam? Da si se spremala mesec dana. Kraj, ne bi otpevala kako treba. Ljudi, ne možemo imati takve kriterijume, to su broj ljudi koji se takmiče, pa ne možemo mi zbog naših nesuglasica tako da radimo. To je drugi krug. Ja samo hoću da kad dođe za šest glasova, da mi svi ko jedan stavimo. Ali ovo je drugi krug i zar zaista ovakvi ljudi koji se pojave na ovakav način, ovako i ovoliko spremni, zaslužuju ovakvu priču nakon takvih naslova? Pa 6-6 imaju. Je li to glasanje? Ajde, prečuti. Pa imaju 6-6. Sada čutim. Jel imaju 6-6? Pa ne radi se o tome, Mili. Ti daš glas i onda ih namažeš govnima. Mislim, to nije to. A šta je baš zaključak takav? Ja, ako hoćeš, moj prvi komentar je bio savršeno, odlični su. Nije tačno. I onda si ih namazao do... Pa kad si me... Ana, da te čujem. Izvinjam se. Što se momka broj 1 tiče, odličan kandidat. Ali ti, dečko, prvu pesmu ne osjećaš, nije ti tu u srcu. Nije. Zelen je za tu pesmu. Zelen. Da ne kažem. A sad, šta je sad? I vokal A. To je, užasno ti zameram na tom vokalu A. Slažem se. E, ovo sam ti govorio. Evo, rekao sam ti da će ti to reći i ona i Bosanac. Inače, imaš ogroman potencijal. Što se tebe Neira... Tiho! Neira i Eki, vi ste meni toliko bili uvežbani, sinhroni, tačni, precizni, dobar odabir pesama. Neira, drago mi je što si... Sad blistaš. Kad smo ti i ja radile, nije bio tvoj čas, ali mislim da ovog puta jest. E pa što sad, Mili, ne reaguješ? Malo pre reaguješ kad je rekla za ono... Jer Mili smatra da su oni za četiri glasa. Ma ja, bre, kako je... Prvi je za pet, drugi je za četiri, a drugi za četiri. Tako, nemoj, Mili, da pričaš. Ajde, uzmi snimak, pa gledaj. Svetlana, izvoli, tišina. Ko ima uvo? Pa ja sam već rekla. A da, rekla si, izvinjam se. Ja smatram, ali samo da napravim malu digresiju. Ljudi, mi ih tek upoznajemo. Mi tek upoznajemo njihove mogućnosti. Ne trebamo sami sebi da skačemo u stomak. Dajte toj deci da damo malo i slobode, da prodišu i radimo tek sa njima. Tek vidimo šta su im mogućnosti. Već u startu im sasecamo krila. Pa nije fair. Ne, ne, upravo obrnuto. Ovo su bili fantastični. Ne, sasecam. Ovo dete ima glasčinu. Ona je moj imao glasčinu, lepo otpevao. To su sitnice koje...
koje se daju popraviti. To, da se vi upoznate, ne upoznate. To televizijsku publiku uopšte ne zanima. Ne, ja njih zanima samo ono što čuju, što vide i načina kako glasati. Sale, obraćam se žiriju, ne publici. A dobro, to je... Jer sami sebi uskačemo u stomak. Dobro. Kakvi su kriterijumi da se dogovorimo i gotovo. Ne, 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 izvoli, tišina. Evo, molim vas. Pa svako ima tiho! Ne možemo ovde se dogovoriti. Ima više Baba Vangi nego pevača u ovom žiriju. Znači, svi su nešto proriču, neke sudbine, svi nešto su vidoviti, da li se peva... Dečko je otpevao fantastično. Tako jedinica, je. Bravo. Tačno. Koliko godina ima drugi krug je, bio je, imao je i tu neku, bio je sugestivan, imao je glumu i svoj, yes. I performans i sve, I bravo. I to se računa, i to se računa. Sve se računa, bravo. Pa ako je negde zlajzo malo, pa vidiš ga kako se ponaša, pa kako izgleda, kakav performans, kako razmišlja, sve to je. Treba uzeti. Fenomenalno. Što se tiče drugog para, i oni su bili jako dobri, Nilvesa, u stvari Neira, izvini, prebacila sam se, Neira je ta koja po meni vuče celu priču i Neira je dominantnija, bravo Neira, ali u paketu su bili odlični. I šta više imam da pričam, ništa, ajde zdravo. Dobro, Snežana. Realno 6-6. I stojim iza onoga da kandidat broj 1, ako želiš da pevaš Olivera Dragojevića, moraš da imaš poseban pristup takvim pesmama, jer peva pevač koji je udario pečat. Dobro. I to tako može i nikako drugačije, ali generalno u drugom krugu šestice za oba para. Boske. Za oba kandidata. Pa, ja ne znam. Tiho, molim vas. Ja ne znam, smijem li reći sad ništa. Pa priče, kaži šta hoćeš. Pa ne, ozbiljno, hoću da kažem da si ti toliko već navalentan sa svojim stavom da se ja potpuno slažem s tobom, ako ću dalje da ostanem u ovom žiriju. To je pod broj jedan. Pod broj dva, prvi kandidat. Vidi, ti imaš kod mene jedan kredit, jer si svirač, baviš se muzikom na jedan fini način, snimaš tako. Ali, u tvojoj interpretaciji postoji nešto, kako bih ja definisao, pretenciozno dosadno. Ti mene, ja sam htio da ustane da malo smanjim zvučnik, jer ti si do te mere želiš da budeš ubedljiv. A nije sve ubedljivost u agresiji, u tendenciji da kažeš to je to. Kriv je tonac. Pojača ga je, ne, vrate... Ne kakav tonac, ne pomani. Nema veze s tim. Drugo, reći ti, ti djeluješ kao jedna jako sumorna ličnost. Sumoran. On deluje crno, tmurno. A pokazao si u drugoj pjesmi da možeš da budeš potpuno nešto. Ovaj dečko je nasmejan, vedar, veseo. Što je pravo. Odlična druga pesma, odlična. Znači, što se tiče izbora prve pjesme, mi ovde nismo, mi slušamo original, a to što je pjevao na Hvaru jedan od poslednjih koncerata sa čelistom, kako se zove? Hauser. Oliver, jeste, Hauserov i Oliver Dragojević, pa ne možete uzimati iz lajva. U lajvu veliki pjevači pjevaju, sebi daju mogućnost da improvizuju i od fraze do tonova. Da. Prema tome, izvini, ja onda ne znam šta slušam. Prema znam. Tome... Ne, što si mu dao glas? Dao sam mu glas, rekao sam ti zašto. Zašto? Zbog druge pjesme i zato što u njemu ima potencijala. Dobro. To je ovo što Ceca pokušava da nametne, a to kod mene neće proći. Da si još malo bio ono nestabilan, ne bi dobio glas. Ja se povući do kraja takmičenja neću. Jer mi vas upućujemo. Ja sam tebi pokušavam da te uputim šta se meni ne dopada ili dopada. Prema tome, ako ti prihvatiš, ne prihvatiš, tvoj mentor hoće, neće. A da ja vama izigravam oca, dadilju, što tu ne želim. Broj dva. Vas sam podržao zato što ste duet. Dueta nemamo i vas treba njegovati. Oboje ste muzikalni. Prvi brat, kako se zoveš? Eki. Tebi fali iskustva. Ti si malo naivan da otvoriš pjesmu. Našto drugu. Tebi, dušo moja, saslušaj malo kad je biraš pjesme kako Vesna pjeva masno kad zaveze prvi glas.
U ovoj drugoj pjesmi. Oni su pevali drugu verziju Slađe Allegro. Pa je, pa šta sad ja Slađe Allegro slušam? Pa piš. Pa neću da komentarišem više. Pa onako, peva ko Vesna, ne treba se takmičiti. Pa ne, ne, govorim. Čekaj, i Slađe Allegro. Ti sad uporečuješ sa Vesnom Zmijanac. I Slađe Allegro, kad pjeva, sam joj nadimak govori da ima to. Malo više safta u pjevanju. Nisi ni čuo tu ovaj verziju. Pa ne trebam, ja slušao sam, ja slušam originale. Ako ćemo se nositi, naći ću ja neku varijantu koju nikad niko nije čuo i branit ću. A šta će mi to? A reci ti meni, na šta ja to navlačim? Šta ja to protežiram? Na roditeljsku priču. Ne, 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 čekaj, ti nisi Bosanac, izvini. Šta? Izvini, ovo, nećeš pasti na to što... Ne, ta priča, ta priča, ta priča, sa secimo im krila, kao da smo mi, kao da su oni u školi, pa mi sad mrzimo đake. Ja njemu želim da prođe, da bude zvijezda. Pa vidim. I do kraja ću se boriti za ono koji po mojim kriterijuma najbolje donese, koji me pomjeri, pa... Da si sto falševa opalio, neka kad si donio. Dobro, Maru, imaš da kažeš, mora, dosta ste pričali. Da čuje Maru samo zadnju rečenicu. Tiho! Izvini, prošle godine smo došli u sedmi krug, pa smo vikali, a onda smo u sedmom krugu, ja sam doživio da Popović ili slični njemu kaže, ej, Bosanac, pa sedmi krug, kad je došao do sedmog kruga, do finala, ti sad kaže, pošto nisi ranije rekao da ne valja. E sad ću reći od sad. Da, istina. Čuti ti, Beku, tako. Što da čuti? A sedmi kamenje po meni. Čuti tako. Što da čuti? Svi razli tako, po meni drvlje i kamenje. I ja isto. Dobro. Sa istim namerama. Ti su ja Maro. Izvinjavam se, pre što budeš... Ne mogu isključiti, vidi kako me isključili. U pravu si, ali to tako i glasaj i tako me podržavaj. Ja još nisam i počela da pričam, ti mene prekidaš. Ti si lepo rekla sve što si rekla i nema šta. Šta hoćeš da kažeš kad si sve dobro rekla? Ti, Popoviću, da prestaneš da navodiš. Dobro, ajde, pričaj još, ajde. Ajde, ti pričaj, navodiš. Pa ti pričaj, ajde. Pošto će Marija govorit, rećeš, ti si sve rekla. Pa neću ja da kažem, ti još malo pričaj. Aj, pusti mentore, daj, vol. Idemo kući. Rekao si ti sve. Super je ovo prošlo. Meni se ovo svidelo. Ja samo apelujem na gledaoce i na zdrav razum i želim da verujem da će oni osetiti i znati i prepoznati kakav ste vi par i kandidati. I vidimo se u sledećem. Pošto imamo dve šestice, meni se ovo mnogo dopalo i oboje idete u sledeći krug. Bravo, sjajna odluka. Čestitamo i Bukiliću, čestitamo. I Neiri i Ekiju, bravo na ovom postignutom uspehu. Da, možda ne možemo da donesemo neki zaključak, bilo je sukob mišljenja, ali jedno je sigurno da je publika reagovala na sve četiri numere tokom njihovog izvođenja. I to je možda negde i pravi pokazatelj. Hvala vam.